Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 2651187, pozivni za Beograd 011. Meni se pridružio gospodin Janko Veselinović, lider Pokreta za preokret. Dobro jutro, gospodine Veselinoviću, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo da krenemo sa temom koja je možda najaktualnija u medijima danas, a to je ostavka ministra Vujovića. Ako se ne varam, to je nešto što je i bilo očekivano. Da li ste vi iznenađeni njegovom ostavkom? Pa ne. Vujović, iako je učestvovao u svim radnjama koje su značile osiromašenje građana, koje su značile otimanje penzija penzionerima, koje su značile jednom rečju uništavanje Srbije, je u toj vladi izgledao kao gospodin. I u tom smislu njegovo distanciranje, ja bih rekao, od ove grupacije ljudi koji su porobili Srbiju i koji žele da jednom diktaturom vladaju u narednom periodu, dakle, on pokušava sada da se na ovaj način distancira od njih. Međutim, verovatno treba tražiti pravi razlog, suštinski razlog za to. Ja ću biti slobodan, ako mi dozvolite, da telefon iskoristim ne kao zaista telefon, nego kao internet konekciju sa upravom za javni dug. Dakle, na sajtu uprave za javni dug, ja ću to posle pokušati da pokažem i vašim gledalcima, stoji, i to građani mogu sami da pogledaju, stanje, ja bih rekao, astronomskog javnog duga Srbije. I ovde, kada se otvori prva stranica, bukvalno, kada se ukuca uprava za javni dug, a nalazi se na sajtu www.javniduk.gov.rs, dakle, svaki građanin može da mu pristupi, piše: stanje duga opšte države na dan 31.12.2017. godine iznosi 23 milijarde 539 milijona 49.000 dinara. Znači, 23,5 milijarde je bilo krajem godine. Zamislite kada biste tu sumu pomnožili sa 119 dinara, to bi bila brojka odavde do vlade Srbije ili do dvora u kome sedi Aleksandar Vučić. Međutim, ono što je dramatičnije jeste sledeći podatak u sledećoj koloni. Kaže, stanje duga opšte države na dan 31.3.2018. godine, dakle, 3 meseca kasnije, je 24 milijarde 54 miliona. Dakle, pola milijarde eura. Vlada Srbije je zadužila građane Srbije za 3 meseca. Dakle, od januara do kraja meseca. Dakle, za pola milijarde eura. Pa pomnožite to sa 119 dinara. I u suštini, evo, mogu i vaši gledalci da vide, međutim, rekao sam naziv sajta na kome se to može videti. Dobro, rekli ste na prvoj strani, je li tako? Jeste, prva strana kada se ukuca javni dug Srbije. U suštini, ostavka ministra Vujovića... Je li to razlog? Ima razlog u tome ko će i na koji način razvući i potrošiti tih pola milijarde eura koje su uzete samo poslednjih 3 meseca i ko će i na koji način razvući i potrošiti sredstva u nekom narednom periodu. Ova vlada za 6 godina, koliko je već sada na čelu Srbije, zadužila je Srbiju za preko 12 milijardi eura.
Znači 2 milijarde eura godišnje. To je sada ubrzano. I u suštini cilj je da se što više novaca skrene u offshore-ove, razne stanove u Bugarskoj, na druge lokacije i nije ni čudo što se kao njegov naslednik pominje Siniša Mali. Ali da kažemo kako su te pare trošene do sada. Građani dobro znaju da su one otišle na najskuplje jelke na svetu, na fontanu u Slaviji koja na Slavi koja ne služi ničemu i koja je sada ruglo Beograda, jer je među vremenu sve tamo popucalo samo od sebe. Te pare su potrošene najvećim delom u skalameriju zvanu Beograd na vodi, u privatni projekat i tako dalje i tako dalje. Sa ovim se na neki način ministar Vujović povlači iz nemogućnosti verovatno da kontroliše odliv novca iz državne kase, mada ga ni malo ne aboliram. On je najodgovorniji što je učestvovao u toj predstavi, što je učestvovao na kraju krajeva u tim svim radnjama i jednoga dana će sigurno i njegova odgovornost doći na dnevni red. Ja sam imao nekoliko rasprava u Skupštini sa ministrom Vujovićem. Jedna se je završila tako što je on napustio zgradu Skupštine, razgrnuo je svoje saradnike, kada sam ga ja upravo upozorio na mogućnost njegove krivične odgovornosti. To je bilo pre neke 3,5 godine, kada sam mu rekao da mu nije društvo u kome sedi i kada sam mu rekao da će jednog dana morati i on da odgovara. Tako da kažem, nisam ga ni malo štedeo, ne aboliram ga, međutim mislim da je on ispao iz te igre jer na to mesto treba da dođe desna ruka Aleksandra Vučića, bio to Siniša Mali ili neko treći. Ima nekoga na telefonskoj vezi, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Hvala, ja slušam gospodina da priča da su potrošene neke pare na fontane, na jelke, na to. Izvinite, ja ne vidim da bi neko kupovao skupe jelke i gradio fontane, a da nema lični interes. Da li je učešće tih koji odlučuju o tome pre svega da se grade takve građevine i kupuju takve jelke da bi oni u suštini dobili neku proviziju? Jer ja imam jednu interesantnu informaciju od ljudi koji su dosta pouzdani, koji se bave time. Svi gradski poslovi koji se rade u Srbiji, nekad su se radili za 10% provizije onih koji naručuju te radove, a sad se to radi za 30%. I sve ide preko jedne osobe koja ima jednu firmu u Beogradu i firmu sestru u Kosovskoj Mitrovici. Pa pitam da li možda gospodin zna za te varijante. Dobro, hvala što ste se javili. Hvala. Pa, to je opšte poznato. Ja gotovo nemam ništa da dodam na ovu konstataciju vašeg gledalca. To manje više zna cela Srbija. Ne realizuju se samo tako poslovi u Beogradu. Tamo tu ih je najviše. Već i u Novom Sadu, i u Nišu, i na drugim mestima. Građani to odlično znaju. Jedino što to ne zna pod navodnicima, tužilaštvo i policija. Da, evo, pomenuli ste to da se Siniša Mali najavljuje kao zamenik ministra Vujovića, tačnije neko ko će doći na njegovo mesto. Pa me zanima vaš komentar na taj potez. To bi onda značilo da Siniša Mali više neće biti gradonačelnik Beograda. Siniša Mali, plagijator, počinioc krivičnog dela plagiranja tuđeg naučnog rada. Čovek koji je po svemu sudeći bio jedan od naručioca rušenja u Savamaloj, koje nikad nije procesirano. Čovek koji troši pare na, vaš gledalac je fino primetio, na projekte koji samo njemu imaju svrhu poput novogodišnje rasvete od oktobra do
aprila i brojne druge, koji je uključen u brojne druge projekte, najznačajniji opet Beograd na vodi, koji se pominje u gotovo svim finansijskim aferama, koji je prikrio, iako je istraživačka mreža KRIK do toga došla, svoje račune, desetine računa sa kojima raspolaže, koji ima građevine, stanove u Bugarskoj, treba da dođe na mesto ministra financija ili, kako bi njegov kolega Đorđević rekao, na mesto finansiste. Dakle, to je, da nije tužno, bilo bi zaista smešno. Međutim, ovim se zaokružena je priča privatne, lične države Aleksandra Vučića, odnosno dvojice braće, koji će na ovaj način bez posrednika moći iz kabineta ministra financija da troše sredstva kako im padne na pamet i da pritom siromaše građane koji će nastaviti da se iseljavaju iz Srbije, i tome mora da se stane na put. Ovo je na neki način guranje prsta u oko građanima Srbije, slobodnim građanima Srbije koji razmišljaju svojom glavom. Dakle, možete svašta, ali da na mesto predsjednika Skupštine stavite osobu protiv koje je trebao da bude pokrenut krivični postupak zbog malverzacija sa autobuskom stanicom u Novom Sadu. Da na mesto predsjednika vlade stavite osobu za koju se osnovano sumnja da je deo mreže koje se tiče takozvane zelene energije, u stvari tiče se pranja para, da na mesto ministra financije koji drži kasu države, i znamo ko su kroz istoriju bili kod nas ministri financija, najugledniji ljudi, ljudi od poverenja, stavite Sinišu Malog, koji u svojoj biografiji nema ni jedan čist posao. Ni jedan čist posao. Sve što je radio povezano je sa raznim oblicima finansijskih malverzacija i političkih promicanja svojih poslova preko uticajnih prijatelja, a oni su među porodicom Vučića. Da, rekli ste, ovo je faktički guranje prsta u oko narodu. Ja bih dodala i ruke u džep također narodu. Ruke u džep do kraja. Dakle, ruke u džep. Već je ruka u džepu. Već su ruke u džepu svim ovim poslovima koje sam naveo, ali ih je teško do kraja nabrojati, jer bukvalno za 6 godina toga se toliko nakupilo. Mi ovih dana pripremamo akciju 6 godina propadanja, nastavak prošlogodišnje akcije 5 godina propadanja, prošlogodišnje akcije 4 godine propadanja. Ja se nadam da će ova akcija ove godine biti posljednja. Međutim, vi nemate mogućnost da na jedno mesto stavite sve propale projekte, sve laži i obmane, i na kraju zavlačenje, ovo što ste rekli, ruke građanima u džep, penzionerima, lekarima, profesorima, policajcima, vojnicima. Evo, kada sam sad spomenuo policajce i vojnike. Tamara, i vi se sećate sigurno obećanja pred izbore tada Republike, je li tako, Aleksandra Vučića, raznih Vesića, raznih Malih i tako dalje, da će početi gradnja u aprilu stanova za vojsku i policiju. Pa je bilo onda rasprava zašto ne i za profesore, zašto ne za vaspitače i tako dalje, pa je bilo najave da će polako, sačekajte. Niko to više ne pominje. Niti su određene lokacije, niti je realno da tih stanova bude ikada dok je ova vlast sadašnja. S druge strane, odmah se prisjećamo obećanja
o jeftinim stanovima od 380 eura. Dakle... Dobro, još jedno u nizu lažnih obećanja, rekao bi se, i tu ja ne bih ništa dalje dodavala. E sada, nagađa se ili se možda već i više i ne nagađa ko će biti gradonačelnik Beograda, pa se pominje i Irena Vujović kao lice koje bi moglo da preuzme tu odgovornost. Pa, osim fikusa u Nemanjinoj, sada ćemo imati fikus na mestu gradonačelnika. Dakle, to su osobe koje bez pogovora izvršavaju sve poslove po nalogu Aleksandra Vučića. Žena koja je bila na mestu njegove lične sekretarice, to će sigurno raditi na taj način i to je vrlo moguće rešenje. Da li će biti, danas vidim u štampi da se nagađa sukoba između Vesića, da će on napustiti SNS. Neće on ništa napustiti. On će dobiti neku utešnu nagradu, mesto nekog ministra koje je njima... Nažalost, oni to tako postavljaju. Dakle, on će dobiti mesto nekog ministra koje nije toliko važno njima, kada su u pitanju financije, važno je građanima Srbije, jer će možda dobiti neko važno ministarstvo. Ne bi me začudilo da Vesić bude, recimo, ministar za privredu. Mislim da je to solidna, utešna nagrada i on se neće buniti. On je sluga režima kao što je bio u vreme Demokratske stranke i on će prihvatiti bez pogovora to, jer nema on iza... Samo što će utešnu nagradu pretvoriti u robnu nagradu. Apsolutno tako. To ste jako dobro primetili. On to vešto radi. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pa htio bih da se nadovežem na ovu raspravu vašeg gosta u smislu ovog javnog duga. Naime, ministar Vujović je rekao da je javni dug na kraju 2014. godine iznosio oko 70% bruto društvenog proizvoda, dok je na kraju prošle godine pao na oko 61,6%, a čak predviđa da će već u februaru, do kraja februara kao ove godine, spasti na 58% javnog duga. To se u potpunosti razlikuje s ovim ciframa koje je vaš gost izneo, kako se naš javni dug povećava, a ne smanjuje. Tako da je to jedna velika nelogičnost, što kaže, mnogi barataju raznim ciframa i očigledno zbunjuju ljude koji i ne znaju šta je to i BDP i javni dug i tako dalje i mogu proizvoljno da govore. Međutim, pošto je stanje tako dobro u financijama, mene čudi kad će on nama penzionerima da vrati ono što nam je oduzeo pre 3,5 godine. Pošto kaže da je izuzetno, a obećanja su, znate kako, krajem prošle godine izgovorilo se bit će ove godine. Sad ove godine kažu bit će do kraja ove godine, ali isplata će biti iduće godine. Znate šta, od 1.700.000 penzionera, 1.500.000 penzionera skoro da je vraćeno na onaj nivo koji su imali tamo od 2014. Međutim, nas 250-300.000 penzionera ne samo da nam nije smanjeno ono, nego nam sve više uzimaju. Znači, nikad ispod 10-15, pa nekima i do 20%. Sad sam čuo na jednoj televiziji skoro navodno da ima 6 ili 8 penzionera koji imaju preko 100.000 penziju. Međutim, ta informacija nije tačna. Možda oni imaju nominalno 100.000, ali oni realno najmanje 20% im uzimaju, znači oni imaju 80.000. Prema tome i naš predsjednik, bivši Toma Nikolić, kad je otišao u penziju, ako mu je rešenje na 100.000, on će dobiti 80.000, ako to uopšte važi za njih. Prema tome, ovaj deo, 200-300.000 ljude, ne kažem, oni koji imaju 60.000 penziju, on dobije 51.000. Smanjimo 9.000, a to je 15% od penzije. Prema tome, i dalje su ugroženi ljudi koji imaju relativno veće penzije, koji su zaradili na osnovu uplata koje su 30 godina ili više i 40 uplaćivali. Kada će taj zakon da se povuče i ko je taj koji prvo ne treba da nam povećavaju penzije, nek nam vrate ono što smo imali, ja sam imao veću penziju pre 4,5 godine nego što je sad imam. Nek mi vrate samo ono što sam imao pre 3,5 godine.
Ne treba mi nikakva povišica, a povišicu nek daju ovima što imaju do 25.000. Toliko. Hvala što ste se javili. Sad, ko je taj? Znamo ko je taj, ko je oteo imovinu. Dakle, o tome je odlučivao kao svojoj ličnoj imovini, lično Aleksandar Vučić i svi ostali su izvršioci. I jedini krivac zato što danas penzioneri loše žive, zato što moraju da biraju između kriške hleba i leka, jeste upravo on. Vaš gledalac je postavio jedno pitanje i želim da dam odgovor, odnosno odlično je pitanje da bi razjasnili tu temu sa kojom vlast manipuliše. A tiče se činjenice da oni kažu da nominalno dug raste, ali realno u odnosu na BDP pada. Dakle, to je još jedna manipulacija režima. Realno, u odnosu na BDP, društveni bruto proizvod, pada samo na osnovu iskrivljene slike, odnosno na osnovu nerealnog kursa dinara. Dakle, ne radi se o nikakvom smanjenju duga. Ni jedan jedini dinar se nismo razdužili. Svakog dana se zadužujemo i kažem od 1.1. do kraja marta smo se zadužili za novih pola milijarde eura. Dakle, dug raste. Međutim, zbog nerealnog kursa eura, on u odnosu na društveni bruto proizvod, koji se opet frizira, je nešto pao. Dakle, dug, evo, ja vama dugujem 100.000 dinara, sutra sam svoj dug povećao na 120.000, jer sam vas zamolio da mi pozajmite još 20.000 dinara, znači ja vama dugujem 120.000 dinara. To što se u međuvremenu kurs eura u odnosu na kurs dinara nešto pao, nije posljedica da sam ja vama vratio i dinara od ovih mojih 120.000 dinara i kada kurs dođe na realnost, a morat će da dođe u realnost, naš dug će eksplodirati i u tom delu koji se tiče društvenog bruto proizvoda, a on je i sada previsok, ali će onda eksplodirati i doći će do nivoa od 80% kada ćemo biti prezadužena zemlja obzirom na naš nikakav rast društvenog bruto proizvoda, jer smo u tome na začelju u Evropi. Da, gledalac je lepo primetio da se često javljaju manipulacije upravo iz neznanja ljudi. On je rekao, mnogi ne znaju šta je to BDP i tako dalje, pa onda možete da manipulišete pa kažete smanjeno u odnosu na ovo ili ono. Pa zamislite, pogodan teren za manipulacije je neznanje. Ljude koji žive na selu, koji nisu u školi učili visoku geometriju ili formule sa pet nepoznanica kakvima barata Aleksandar Vučić, i kada on njima saopšti to i kada kaže naš odnos BDP-a i našeg zaduženja je povoljnije, građanin pomisli: Bože, nešto se desilo, počelo je da nam sviće. Ne, nije počelo da nam sviće, mi se i dalje zadužujemo i nema skupštinskog zasedanja na kojoj nemamo novi kredit. A gde su te pare? Kakvi su nam putevi? Kakvi su nam putevi? Ja se nadam da i oni koji nemaju previše para pogledaju okolne ulice, vide da su puni rupa. Putevi po unutrašnjosti Srbije, po Vojvodini, su katastrofalni. Ja sam skoro išao prema graničnom prelazu prema Bačkoj Palanci. Bukvalno, da postoji prava inspekcija koja radi po zakonu, ona bi taj put zatvorila. Skoro sam išao i nekim putevima unutrašnjosti Srbije. Niti signalizacije, krateri na putevima, nepokošena trava,
Gde odlaze te pare? U čega se te pare troše? To nešto malo autoputeva koje se gradi po duplo većim cenama u odnosu na uporedna neka cene autoputeva koje se grade u svetu, se obrušavaju. Tuneli manji, uložena ozbiljna pare u saniranje odrona se svakim danom pokazuju da su loše urađena. Na kraju krajeva, nema potrebe, vidimo kakvo je stanje na jednom malom parčetu njihovog arhitektonskog čuda na Slaviji. Znači, takvo nam je stanje u državi. To je prava slika kako nam izgleda država. Dakle, kako se pare troše sa jedne strane i na kraju da će taj dug neko jednog dana morati platiti, ja ne znam ko, obzirom na stanje privrede. Pa mi imamo naslednika Pitagore, sa ovom slučaju imamo Vučića u teoremu. Tako je. Ja sam... Koju neće učiti deca u školi. Koju neće učiti deca u školi, ali će zato učiti stihove pesama Cece, stihove pesama nekih drugih ceca koje je nasleđuju. Danas sam video da su studenti na nekom od fakulteta, mislim, test za prijemni na fakultetu, imali neke teme koje se tiču parova ili zadruga. Dakle, mi smo se pretvorili u jedan veliki, jednu veliku farmu u kome nas, nažalost, taj pastir posmatra kao, da ne kažem šta. Da. Hajde da se dotaknemo i teme koja je još uvek aktuelna. Radi se o Hrtkovcima i o svemu onome što se događalo tamo ili u Jarku na Đurđevdan. Kako biste to prokomentarisali? Pa to je deo... Kad već pričamo o realitima, mnogi to kažu da je to neki politički realiti. To je deo te farme, deo tog realitija. Imate čoveka koji je došao iz Haga, koji je umeđu vremenu osuđen kao ratni zločinac i koji služi Aleksandru Vučiću kao mečka da zabavlja narod. On je tog dana trebao da pokrije neke druge teme, trebao je da pokrije temu Kosova, trebao je da pokrije sve ove teme o kojima mi jutros pričamo, povećanju duga, nezadovoljstva u Nišu, nezadovoljstva zaposlenih u javnom i u privatnom sektoru i on svaki dan ima po neku od tema. Dva dana je temu na odličan način pokrivao njegov duhovni otac koji je bio na čelu stranke dok je Aleksandar Vučić politički izrastao. Tu su mu pomogli i ostali koalicioni partneri, Liga socijaldemokrata, LDP. Ja žalim što je tamo u toj igri bilo i fizičkog nasilja. Međutim, osnovna stvar jeste da je to izrežirano. I to, čini mi se, više nije nikome ni sporno. Samo je sporno to ko je građanima Hrtkovaca i Srbima i Hrvatima tog dana oduzeo pravo na slobodno kretanje koje je ustavom garantovana kategorija. Ko je zabranio ljudima da slave slavu i da idu kod prijatelja i ko je zabranio komunikaciju između Mačve i Vojvodine i ko se to postavio iznad države samo da bi prikrio... Dakle, jesu li to učinili Čanak i Šešelj ili neko drugi? Tačnije treći. Šešelju je Aleksandar Vučić dozvolio da radi sve što mu padne na pamet samo da bi zabavljao narod, odnosno da bi skretao pažnju sa aktuelnih stvari i teškog života u Srbiji i nepostojanja pravde
i nemogućnosti građana da se leče kad se razbole i odlaska iz zemlje i tako dalje i tako dalje. Dakle, Šešelju je dozvoljeno da kaže ili da uradi, ja ne znam šta se tog dana desilo, da je gazio zastavu jedne suverene zemlje, čiji je predsjednik parlamenta bio u poseti Srbiji i od čijeg stava na kraju krajeva zavisi naše napredovanje prema Europskoj uniji. Tako je kako je. Tako je kako je. Dakle, više zavisi stav Hrvatske na našem putu prema Europskoj uniji nego Turske. Njemu je dozvoljeno da preti narodnim poslanicama poput poslanice Aleksandre Jerkov, odnosno njemu i njegovim članovima. Njemu je dozvoljeno da slavi i proslavlja skup na kome je poručio Hrvatima iz Hrtkovaca da napuste svoja mesta i dao im za to rok zbog čega je osuđena na 10 godina robije kao ratni zločinac. Njemu je na kraju krajeva dozvoljeno da relativizuje sve zločine koji su napravljeni prema srpskom narodu za vreme ustaške države, zato što prikazuje srpski narod kao zločinački narod. A srpski narod nije zločinački narod, već ga neki pojedinci žele tako da prikažu da bi podigli tenzije u regionu. Gospodine Veselinoviću, pomenuli ste Erdogana, pa bih voljela da prokomentarišemo i Vučićevu posetu Turskoj. Da li je ona zaista toliko značajna, obzirom na to da je predsjednik zaista, kako i pišu mediji, dočekan uz najviše počasti? Pa ja sam video tamo dosta konja na tom dočeku. Dobro. I konji su deo dekora. Obično oni idu u nekim scenama, na filmovima, u nekim predstavama. Ne vode se na binu, mada je bilo vladara koji su konje čak uveli u senat, u parlament. I u tom smislu nekada su konji možda značajniji od vladara ili takvi žele da se prikažu. Erdogan nema puno ljudi koje može pozvati na svoju inauguraciju. Situacija je takva zbog toga što ga u većini zemalja sveta, demokratskih zemalja, smatraju uzurpatorom demokratskih vrednosti i njemu nije problem da posveti pažnju još jednom diktatoru sa ovih područja, kako on reče, sa zapadnog Balkana i da se međusobno tapšu i drže za ruke, koliko sam video na tim slikama. Erdogan ima interes zato što je njemu cilj da pokrije svoj nacionalni korpus pozicijama preko jednog vazala u Beogradu i u tom smislu ne vidim nikakav problem Erdogana da se igra pomalo sa Vučićem. Srbija od toga neće imati nikakve koristi. Turska je jedna od zemalja koje su među prvima, ako ne i prva, priznali Kosovo. Turska neće učiniti ništa da se na tom planu nešto promeni. A zamislite, imate prijatelja i proglašavate prijatelja nekoga ko je odlučio da secesionistički odvoji jedan deo vaše teritorije. Ja nemam problem. Vučić kaže da to treba da ostavimo po strani, da treba da se okrenemo ekonomskoj politici. Ja sam za to da mi ostavimo po strani i to što je kroz istoriju srpski narod nabijan na koce i što su silovane srpske žene i što su od glava srpskih junaka pravljene kule, poput ćele kule u Nišu. Ja sam zato da se ipak od toga ne pravi problem za budućnost. Međutim, daleko od toga da mi možemo reći da smo u istoriji bili prijateljski sa Turskom. S druge strane, bilo je za vreme
Turaka i desetina, je li tako? Oduzimalo se ljudima 10% prihoda. Međutim, moram priznati da mi ta desetina sada izgleda kao neki poreski raj naspram današnje Srbije i smatram da su mnogo veći zulumčari pripadnici sadašnjeg režima Aleksandra Vučića od tadašnjih Turaka. Ja ne znam kakav bi sada Erdogan bio vladar ako ga Vučić prizna za vrhunskog vladara i da li bi on opet uzimao samo desetinu ili bi on prihvatio ovaj režim Aleksandra Vučića, u kome recimo imate akcizu na električnu energiju, odnosno ne na potrošnju, nego na činjenicu da imate sat na kome se meri potrošnja električne energije. Znači, Aleksandar Vučić je proglasio luksuz to što imate struju. Ja mislim da se Nikola Tesla ne bi složio sa tim, mada se Aleksandar Vučić često poziva da smo mi potomci Nikole Tesle, ali sigurno Nikola Tesla kada je stvarao i išao ka tome da ceo svet ima struju, da ima bežični prenos čak električne energije i druge stvari, nije očekivao da će njegov narod uvesti akcizu na struju. Evo, dočekali smo i to. Dođošmo od Erdogana preko konja do električnih brojila. Ali to je u suštini život. Dakle, to je život i naši građani, nažalost, nemaju mogućnost da plate struju, pa ih privatni izvršioci teraju iz njihovih kuća, njihovih stanova, stavljaju im zabranu na njihove plate, na njihove penzije i to je Srbija danas. Deo građana se hrani na kontejnerima. U gradu u kome ja živim čak je grad angažovao čuvare kontejnera. Čuvare kontejnera i za to plaća grdni novac i eto gde idu naše pare od zaduženja, recimo i između ostalog za radna mesta čuvara kontejnera. Dakle, od penzionera i od ljudi koji su gladni. Dakle, oni koji su gladni više ne mogu da se... Ne mogu bezbedno da se hrane u kontejneru jer su tu čuvari da ih legitimišu. Šta oni traže u tom kontejneru? Gospodine Veselinoviću, ono što zanima sve, evo sutra je sednica Skupštine grada, ako se ne varam, tako, i kakva je situacija trenutno u opoziciji? Očekuje se taj neki odgovor, sada vi možda ga znate, možda ne znam da li ćete odgovor podeliti sa našim gledalcima, ali možete li bar da nam nagovestite šta je ono što mogu da očekaju kada govorimo o opoziciji? Ja sam siguran da sa sutrašnjim danom kreće objedinjavanje opozicije, kreće stvaranje saveza za Srbiju, koji će možda trajati nekoliko dana, možda mesec, ali u svakom slučaju ja sam siguran da kreće stvaranje saveza, ujedinjavanje opozicije. Ja mislim da je stvaranje saveza i ozbiljnog opozicionog fronta u kome treba da se nađu sve članice sadašnje opozicije iz Beogradske skupštine koje su učestvovali na listi Dragan Đilas Beograd odlučuje ljudi pobeđuju, ali ne samo oni, nego i Demokratska stranka posle narednih izbora koji će se održati ukoliko naravno tamo pobede prodemokratske snage, a ne snage Aleksandra Vučića. O tome smo pričali prošli put kada sam bio kod vas gost, i neke druge opozicione stranke koje imaju nekoliko zajedničkih ciljeva, a to je uvođenje zakona u Srbiju, ispitivanje porekla imovine, slobodni mediji, mogućnost da građani mogu da se leče, da imaju pristup školstvu, da budu sigurni za svoju imovinu, ekonomski razvoj i tako da je. To su nekoliko stvari oko kojih bi trebala da se dogovori i ujedini opozicija, a da za neki period, rekao bih, normalne demokratije u Srbiji ostavi između sebe razlike koje postoje i koje je normalno za demokratski svet da postoje, koje je malo više levo, koje je malo više desno, ko malo više
drži do zaštite životne sredine, ko malo više drži do verskih i nekih drugih sloboda. Mislim da su to teme za neko normalnije vreme. Ja smatram da ovo vreme nije normalno i da moramo svi da se potrudimo da dođemo u to normalu da bi gradili demokratiju. Dakle, Pokret za preokret će svakako biti deo tog saveza. Pokret za preokret će sigurno biti deo tog saveza i nastavit ćemo saradnju sa onima koji ne budu u savezu na način da ne kvarimo te odnose i da budemo jedan od subjekata koji teži ka prevazilaženju tih razlika. Pokret za preokret je i kada je pravio skupove sa temom poštenih izbora, išao ka tome i nadam se da ćemo na kraju svi zajedno napraviti dogovor kome će se priključiti građani, jer će biti sigurni da niko od nas neće praviti kompromise sa sadašnjim režimom i to je naravno jedan od ključnih preduslova. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, u programu ste ili niste? Niste, dobro, budite strpljivi. Verovatno sam ja malo duže pričao. Dobro, ne, važna tema, svakako svi oni koji su i Beograđani koji su zaokruživali broj 11, ako se ne varam, to je bio broj, očekuju neki odgovor. Sad vi ste pričali o nekim pomirljivim razlikama, da li je neko više za ekologiju, da li je neko više nastrojen crkvi i tako dalje, ali što je sa nekim razlikama koje ovako običnim ljudima ne deluju pomirljive? Pričamo o tome da je neko isključivo za zapad, neko uopšte nije. Je li moguće tu napraviti neki dogovor? Apsolutno. I o tome smo nešto malo pričali. Prošli put još ću jednom ponoviti. Treba, da. Dakle, meni, odnosno Pokretu za preokret, a ne vidim razlog zašto drugima ne bi bilo prihvatljivo, da u tom širokom frontu, bez obzira na relacije kako će, da li će biti u savezu ili će biti pridruženi član ili nešto slično, je prihvatljiv svako onaj koje je za demokratsko rešenje. Dakle, ukoliko se zalaže za Evropsku uniju, a kaže, ostavit ćemo narodu da odluči na referendumu, ja podržavam taj njegov i možda ekstremni zahtev da mi sutra budemo članica Evropske unije. Kao što bi razumeo i nekog evroskeptika koji kaže mi nismo za Evropsku uniju, ali smo za to da narod odluči da li jeste ili nije za Evropsku uniju i ono što narod odluči na referendumu mi ćemo poštovati. Na kraju krajeva naša je obaveza da po pitanju pristupanja Evropskoj uniji organizujemo referendum, a na kraju krajeva osnovna volja, osnovni stav demokratskih sistema, odnosno osnovna vrednost demokratskih sistema je poštivanje volje većine građana. Nikakav problem nema, iako je Pokret za preokret za evropske integracije. Nismo za NATO, nismo za NATO, za evropske integracije jesmo, ali ne bi imao nikakav problem ukoliko bi na referendumu za 15 godina, dakle, to nije neki period koji je tu, dakle, to nije nešto sutra, pogotovo i zbog toga ne bi trebali da imamo takve razmirice, ne bi imao nikakav problem ukoliko bi većina građana Srbije odlučila da Srbija ne pristupi Evropskoj uniji. Dakle, ja bi to pravo poštovao. Možda bi bio nezadovoljan, možda bi bio nesrećan zbog toga, ali ne bi mogao da prenebregnem volju građana Srbije. Ja sa prijateljima kojima pričam, koji su malo više desno i koji nisu za Evropsku uniju, nisam sreo ni jednog čoveka u opoziciji sada koji nije rekao da bi on prihvatio volju građana Srbije da uđe u Evropsku uniju. Oni bi u Evropskoj uniji ostali evroskeptici. Kao što i sada u Evropskoj uniji postaje evroskeptici koji čak imaju svoje klubove u Evropskom parlamentu. Dakle, učestvuju na evropskim izborima, primaju, boga mi, i novac za učešće i ne mali novac za učešće u Evropskom parlamentu, ali oni su evroskeptici. Ja bih rekao da tu malo ima i cinizma i možda, kako bih rekao, nekorektnosti. Znate, primate novac iz kase Evropske unije,
a sedite u parlamentu, a evroskeptici. Ja bi više, rađe bi prihvatio kao nekoga iskrenog, da iskrenog evroskeptika koji bi rekao ne, ja neću učestovati na evropskim izborima, ja želim da Evropska unija nestane. Međutim, sve je to legalno. Da. Evo sad da vidimo samo da li imamo nekoga na telefonskoj vezi. Kolege iz režije su mi javile sad da vidim jeste li bili ovoga puta strpljivi. Dobar dan. Jutro. Poštovanje, taj koji je odustao dao je meni reč. Gospodine, verujte mi, ne znam ni gde živite, nikako, ali ovaj Beograd je jedno čudo, više se ne zna ni šta je šta, da li je kod konja i da li će to ostati kod konja ili će se znati čiji je spomenik, to je pod jedan. Drugo, seča u Košutnjaku drveća, znalo je se, objavljeno je da je poznato da su poznati policiji sa Ceraka, a sad se ispituje ko je. To su dvostruke neke kao obaveštenja što zbunjuje narod. Treće, doktorka, to sam čula u Vršcu ili gde, je radila bez diplome na odeljenju ili pedijatar i lečila je decu. Možda treba ispitati i njeno znanje, jer ne mora da znači da bez diplome nije radila dobro, jer negde na internetu je objavljeno da nisu mogli bebi da izvade krpelj. Nisu znali, a onda nisu ni imali sačin. Znači, trebamo početi od osnove. Paradajz je bio 130 dinara, a danas je 200 dinara. Kako te cene i kako može tako da se živi? Ja neću da kukam na svoju državu, jer tu živim i želim da deca ostaju tu da žive, ali ovo nije u redu. Morate se dogovoriti i pozicija i opozicija da se malo pogleda na pravičnost. Dobro, ja ću se, hvala što ste se javili, ja ću se na čitavu ovu priču nadovezati da smo juče imali 3 samoubistva u Srbiji, 2 ubistva i tako dalje. Ne bih sada da ulazim u detalje. Celokupna jedna slika, onako prilično, zaista zabrinjavajuća. Ovo nije neka priča opozicije koja diže veštačku tenziju. Ovo su konkretne stvari, što znaju gledalci, što pominjemo i mi ovde. Da, slažem se apsolutno sa vama. Ja ovaj period bi mogao da uporedim sa periodom tamo 90-ih godina. Sećam se ujutro pre posla, uključim radio i prve vesti su bile vesti sa ratišta. I onda kaže, ne znam, kod Okučana poginulo dvoje, kod Bjeljine nastradao jedan. Mi sada praktično imamo ratište širom Srbije. U suštini gine i strada broj ljudi koji više liči na ratno stanje nego na mirnodopsko. Vrlo značajna, ja bih rekao i najrespektabilnija agencija koja proglašava bezbednost gradova u svetu, je Beograd pre 2 godine stavila na 2. mesto iza Kijeva po nebezbednosti, a praktično je tada Ukrajina bila u ratnom stanju. Ja sam siguran da je sada Beograd na 1. mestu. Ne samo Beograd, nego cela Srbija. Juče ste imali ubistvo u Batinom, Kruševcu, u Novom Sadu malo, u Subotici i tako dalje. Već sada se može reći da smo mi nebezbedna država i da građani, nažalost, moraju da vode računa o svojoj bezbednosti i bezbednosti svoje dece. Razumeo sam da je juče okršaj u Kruševcu, ono što sam čitao iz novina, bio na sred ulice, pred
punim pešački, u pešačkoj zoni sa puno pešaka. I generalno, nasilje je postalo naša realnost. Evo, Pančevo smo imali ispred vrtića također jedan okršaj. Tako je. To što mladi ljudi seku drvo u parku je posljedica ovog društva u kome živimo. Ja mogu slobodno da kažem da tim i takvim ljudima koji žive u takvom društvu nije nikakav problem da gledaju i da učestvuju u nasilje. Vidjeli smo skoro scenu, ja sam mislio prvo da je ono Newsnet, ovdje nikad ne znate šta je Newsnet, pa morate da proverite kako navijači teraju policajce sa stadiona. U svim sferama društva imate problem. Gospođa je pomenula paradajz. Ovih dana sam čitao, ali nije to priča od juče, nego priča ovih godina, kakvu hranu građani Srbije jedu. Dakle, hranu koja ne odgovara apsolutno zdravstvenim standardima. Zašto ne odgovara? Pa zato što je niko ne proverava. Ja sam li o tome nekom drugom prilikom, gospodine Veselinoviću, da. Nekako je ali je vrlo važna tema. Jeste, naravno, i o tome ćemo svakako, kada se naredni put budemo vidjeli, evo, pričali ste o nekom dobu i ja bih nekako rekla da su se Air Max patike vratile u modu, ali ja se nadam da nećemo morati da vodimo računa kada šetamo ulicom, da li će neko da iskine ili ne. Pošto ste pomenuli sve što podsjeća na 90. Ja ne znam previše o tim markama patika, tako da... A to su one koji su skidali na ulici 90-ih, tačnije izuvali, pa sećate se. Ekipa oko sadašnjeg predsjednika Republike. To ću sam ja rekao, ne vi. Hvala što ste bili moj gost. Hvala vam što ste me pozvali. Još jednom, poštovani gledalci, obaveštenje da ćete sutra sa početkom u 9 časova moći da pratite direktan TV prenos Dana pobede iz Moskve. Ja vas pozivam, želim vam da prijatno provedete današnji dan i pozivam vas naravno da i sutra budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenja.